Deci ați? Dobro, ajde. Mi se sve znam da svaki pandug u ovoj zemlji ima tvoju sliku sada. Majmoni, što ti ga ti pričam, be? Da svaki čovjek na ulici bez zna kako izgledaš i kosi, be. Kako se ono šema, be? Kako napaje? Stigli smo na kraj, pa nekako, napravili smo neka prijateljstva i neka druženja koji će ostati da prežive i to putovanje. Privodimo sve koji imaju veze sa okrivljenima. Proširujemo poternicu. Policija! Jedan nam treba, samo da počne da se para. Ja sam stvarno, kad sam imao i teške emotivne scene i akcijone, ja sam stvarno odlazio srećan, jer prvo znam šta smo pričali, znam kome čeka iza, ispred kamere, da smo svi u onoj velikoj ljubavi i onda uopšte nisam imao problem da li je nešto teško i trudio sam se da što bolje odigram. Znam da sam u jednom trenutku se našalio pa sam rekao Skerli daj brate vraćaj ovo na drugu sezonu, pocrka smo po ovim šupama i rupama. Jer je onako baš, to toliko je verno, to ko recimo što smo u prvoj sezoni na kraju u posljednjoj epizodi imali tu svadbu. Koja je negde, kao osjećao sam se kao da sam stvarno na svadbi. Sad se ovde stvarno sam se osjećao kao da stvarno bežim od nekoga. Samo je pisalo u scenariju, Francuz radi sklekove. Onda mi je bilo to kako radi, šta želimo time da pokažemo. Onda sam sa Bobanom se razumeo da treba da se pokaže taj bes i nemoć. A nemoć je svakako bila, pošto smo tu scenu snimali par dana nakon što sam ja izašao iz izolacije. Tako da sam dve nedelje mirovao u stanu, nisam smeo da se pomeram, niti sam mogao. I onda puf, prvi dan posle izolacije bilo, snimaš scenu gde radiš sklekove, do otkaza, što se kaže. Moje najzahtevnije scene je kad ja vozim kola. A te vožnje kola su zapravo dosta jednostavne. Dakle, prva brzina, automatik, uparkiraš se i isparkiraš, to su bili moji zadaci. Međutim, Milena ume da napravi lančani sudar i na parkingu. To se već jednom dogodilo, tako da sam imala baš strašnu tremu kad god sam sedala za volan, jer je tu ekipa, jer je tu kamera. Najzahtevnija meni scena koju smo radili je to je kada dolazimo kod obera. Imamo pokrete, fizičku radnju, ubistvo, pucanje, tuču i sve to na jako malo prostora imamo. Baš sam sutradan i sa Skerlom pričao, on je samo prišao, sam znao, ta čovjek to glumci osete. Onda je rekao, kao snimali smo mnogo lepe stvari juče, kao pretpostavljam, mislim, znam. Jer smo baš svi bili potpuno ono kao jedan, a jako je bilo teško. Čak su bile neke povrede tu toku snimanja te scene, sva sreća, sve je prošlo kako treba. Ima jedan deo epizode, ili skoro cela, je na jednoj lokaciji gde ima, odnosno gde je bilo dosta prašine. Mislim da se čak ne vidi u kadrovima, ali prosto na to je bilo naporno, a nema šta da uradiš tu, ne možeš da pomogneš. Takav je set, na primjer. To govorim o nečem što je potpuno ono, tehnička stvar. Čini mi se da smo mnogo pliće disali nego u prethodnim sezonama. Ja sam se čak u jednom trenutku i razboleo i morao sam da sakupim snage u tri dana da se oporavim što pre do narednog snimanja. Tako da mi je to ostalo u glavi i čini mi se da eto, to je bio pokazatelj kako zapravo scenariju i ti glumački zahtevi mogu da utiču na glumce privatno.